Usjećam se kak braća Sinković. Je, mi smo Ribica i Žabica Sinković. Ribica, reći. Zake veslo s jednom rukom. Imam teniski lakat. Aha. Čuj, ja vežbam noge. Kužiš? Je, ja slezenu, ispalo ti je veslo. Ribica, pogledaj ptičice, gledaj koliko ih ima, ne? Vranice, ne? Sve su došle z juga. Došle s juga jer im južina smeta. Znaš pa su došle. Kužim. A lijepo se gnjezde, vidiš? A dobro, čuj, nek da ti velim. Zaboravio sam ti reći, otvorio se da si TikTok. TikTok se veli. Ne kužim, veli se TikTok, to ti je, ti ona mreža, ne, razumiješ? Kakva sad mreža? Društvena mreža. Aha, ti misliš na ovu mrežu za badminton, badminton, kak se zove, badminton. Pa kaj tebi, da? Pa ti si skroz procvikal u tom 19. stoljeću, pa kužiš? Pa da, Ribica, daj se malo pokreni, mace. Rabica, jesi ti kad bil u teretani? Je, bil sam jedan put, ne? Ali slučajno sam ušao, profulao sam kladionicu. Pa. A, kuži, je. Rabica, kaj? Ja sam se odlučil malo afirmira, pokrenuti. Bravo. Idemo, daj rukicu. Samo polako. Da. Kaj tu toga ima? Gle, uopće ne znam otkud bi počeo, kojiš? Je. Ovo je aparature su to. A ovi, gle ga gadiže. Gle, ja sam grede dizal, ali to je bilo od koristi, ne, jer sam ga dodaval gredu gore na prvi kad sam dodal. Dobro, daj se smiriti. Kaj? Ti i greda. Da. Vidiš kak trče na mjestu? Ova desna je već došla do novog marafana. Ja, ovo je maratonka. Je. Kojiš, gledaj, ovo ništa, ovo ko svemirski brod, kaj tu ima tih svjetla. Ribica, kaj ti znaš kak da to pokrenem uopće mi nije jasno, gledaj. Žabica, najnormalnije, otpustiš ručno i staviš u prvu i kreneš. Kužiš, još je tvoj automatik, moj je manualni, vidiš da ja bežim, a nisam ga ni uključio. Gle, a znaš kje me frka? Frka me da me ovo ne pogazi, ne? Pa zato se trebaš vezati. Isto koji na moto u autu, ista stvar. Čuj, Ribica, ja imam osjećaj da kaj da vozim kroz Hrvatsku, a sad idem na Gorinje Jelenje. Kužiš, Ribica? Ma lako tebi ide kad ti ideš nizbrdo. Ma ja se penjem na Vraždin breg. Čuke mene žulja. Isuse Bože. Srevo si zdrucan. Osjećam se kak braća Sinković. Mi smo Ribica i Žabica Sinković. Ribica? Reći. Zake veslo s jednom rukom. Imam teniski lakat. Čuj. Ja vežbam noge, kužiš? Je, ja slezenu, ispalo ti je veslo. Ajmo kovo prvi, daj. Fli. Odi ti prvi. Idem ja. Daj. Čuj, Ribica, ja bom tebi pomagal, ne? Tepe, čuj glavu, tak. Je, samo polako, Ribica. Ja vam ti tu pomagam. Diga, digne, ja ga budem spustim. Samo polako, hajde. Na čekaj, na 3-4 sat. 3-4 sat. Čuj, neki me tu zasvrbilo. Kaj ti te svrbi? Žabica, nemoj. Daj, pacemaker mi stiš. Žabica, ovu spravu ja kužim. Znaš kaj? Svako primi s jedne strane, ja razmiš, i idemo... E. A nije, na 3-4 sat. 3-4 sat. 3-4 sat. Eto! S
Sad kad je gore, treba biti u Wasserwaage. Kak je to ribica, kak je to visoko? Ja, tak mora biti. Ja vam stavim na prste, a ti buš me otraga, ja, pa buš mi pomogio. Hajde, svako pet komada. Pet komada. Hajde. Pomog! Idemo. Izdrži još malo. Sve me boli, ja! Koliko još dugo držim ovog plinkija? Pa 12 punih sekundi. Isuse, da ga spustimo malo. Možda spustimo ga, i ovak i onak mu rating pada. Ej, dečki, ste dobro? A ko država? Čuj. A da si vi uzmete mjesečnu članarinu, to se najbolje isplati. A, mislite? Da. Čuj, Ribica, mi to možda malo skupo da uzmemo na pol. Razmeš? E, to ti je dobra ideja, Žabica. Uzmemo jednu, jel, članarinu na mjesec dana i imamo svaku pol sprave na mjesec dana. Ovo smo se dobro sjetili. E, to ti je to. Svaka čast. Svaka čast. E, sam umoran i žedan. Stavimo. Minice, rit, stvarno. Joj.